tribina UM na drum, koja ima za cilj edukaciju mladih kada je u pitanju bezbednost u saobraćaju, realizuje se već 2 godine za redom. Prema poslednjim podacima Agencije za bezbednost, mladi su prepoznati kao ugrožena ciljna grupa u saobraćaju, tako da je u tom slučaju život svake četvrte mlade osobe završen smrću, a svake treće teškom povredom. Da je to alarmantan podatak, istakao je i Duško Pešić, načelnik Odeljenja za prevenciju i edukaciju u ovoj agenciji. Kroz kampanju UM na drum želimo da mlade edukujemo, želimo da ih informišemo o bezbednosti saobraćaja i ono što je karakteristično jeste da smo kroz istraživanja koja sprovodimo ka mladima, kako kroz saobraćajne nezgode, kao i fokuse i anketna istraživanja, došli do podataka da mladi, bez obzira što su prošli autoškole i imali teorijska predavanja u autoškolama, nemaju znanja za bezbedno učestvovanje u saobraćaju. Dakle, podcenjuju rizike koji su važni za bezbedno učestvovanje u saobraćaju. Slaviša Savić je pre 23 godine doživao tešku saobraćajnu nesreću i danas se nalazi u invalidskim kolicima. Član je Udruženja paraplegičara i kvadriplegičara Srbije i na ovu tribinu je došao kako bi mladima ispričao svoje iskustvo. U ime Saveza želim da mladima prenesem sa koliko ozbiljnih posljedica mogu da se susretnu ako ne poštuju saobraćajne propise. Govoreći priču o svom ličnom primjeru i praktično propustima koje sam učinio, koji su doveli do saobraćajne nezgode i naravno na kraju do trajne invalidnosti. Kroz svoju priču prolazim tako što je vežen sa svim segmentima vezanim za bezbednost saobraćaja i posebno apostrofiram stvari koje su pogrešno učinjene i koje su proizvele samu nezgodu. Ono što mladi treba da shvate da učešće u saobraćaju nije dečija igra i da stvari ne mogu da se kasnije isprave. Crveni krst iz Jagodine redovno organizuje edukativne tribine, a posebnu pažnju posvećuje bezbednosti mladih osoba u saobraćaju. Crveni krst generalno u saobraćaju ima poseban program koji se bavi bezbednosti deca u saobraćaju i isto što je bitno da pomenemo vezano za Crveni krst i za učešće uopšte vezano za saobraćaj i saobraćajne nezgode jeste i obuka te prve pomoći za vozače, koja je jako bitna i koju mi i deci napominjamo jako često, jer na pravilan način i blagovremeno mnoge povrede mogu da se i prosto umanje i neke nove koje bi nastale mogu da se spreče. Zato jako je bitno da mladi budu dobro obavešteni, da paze pre svega šta rade, kako se ponašaju, da poštuju neka pravila, jer ta pravila nisu nastala zbog nas ili da bi ih neko prekoravao, nego prosto zbog njih. Pored Agencije za bezbednost u saobraćaju i Crvenog krsta, u organizaciji događaja je učestvovala i Kancelarija za mlade iz Jagodine, a predavanju je prisustvovao veliki broj učenika Jagodinske gimnazije.